druga faza takmičenja kreće, Kumara, ajde mali crni, mali crnac, prskaj, prskaj da ne može da prođe, bude otežavajuća okolnost, Viktor već napreduje tamo, ka velikoj skakaonici, ka finalu Survivora. Danilo je teškaš, on teško savlađuje ove prepreke, ovo će mu biti problem veliki, ali Viktor pada nema Danila, ima Viktor spasa, ima crnac koji prska, crnac koji prska i ne daje im da se lako probiju do finala. Ko će osvojiti danas sladoled 2 puta 8 jednako je 16. Ko će danas osvojiti dupli sladoled? Izgleda crnac jedino. Bravo Viktore. I stiže teškaš, sve je dozvoljeno, naguto se vode sada ove pokraj reke Čavon. Ajde crnci, prskajte. Crnac. Oj, oj. Osjetio sam ribu veliku ovde. I beže od pirana sada. Prvo Viktor. Ovo je zanimljiva prepreka koja mora da se prođe na guzicu i da se grudima dotakne žuto ono, hop, da se bace tamo. I Danilo posustaje, Danilo više ne može, Viktor će pobediti, osvojit će sladoled i to dupli sladoled će osvojiti. Još malo pa je gotova druga faza takmičenja, Viktor vodi 1-0. Viktor vodi 1-0. Da li će Danilo uspeti u samom finišu da ga prestigne? Crnci, prskajte sada! Ne može tako lako da se osvoji dupli sladoled. Ne može tako lako da se osvoji dupli sladoled. Da li će uspeti da ga prestigne ili će Viktor voditi 2-0 u partijama? Sada ovde! Ajde crnac mali, prskaj! Prskaj crnac! I otišao je Viktor, Danilo ima priliku sada da ga prestigne! Danilo ima priliku da ga prestigne! Da li će se to i desiti? Crnac, prskaj sada! Ne, crnac navija, crnac je potplaćen, dobit će pola sladoleda i pobednik druge faze je upravo Viktor! Dobre, nije mama! Znam šta! Nije mama! Znam šta! Nije mama! Znam šta!